Nedela, ki ima preglasovanje ovde. Ne znam, ne, neće ne znam. Nedela, ki se preglasovao od opštine Terce? Ne znam. A da li ki se pojavi da je vo nedela na povtorno glasanje? I to ne znam. Ja normalno ne izlagavam, zašto ne, ja sam u Sejini, a to je nešto drugo, sa drugog prezimena. A da više na moje prezime će izlag. Može li da napravi razlika preglasovanja tovo pratjenički mandat? Ne znam ja to. Ja znam, ja to vikam, koji sagana kad dobijem, mene ići ne me interesuje politika.